Spektakl koji od nas i očekujete u petak, 27. oktobra, samo za vas, Marina Visković. Cena karte u pretprodaji iznosi 400 dinara, na ulazu kluba 600 dinara. Ako si moj superheroj da mi prodaješ, magu to nemoj, samo budi tu kada me nešto zaboli. Šta je život, šta plač na rođenju, onda opet plač na poslednjem denju, među vremenu hoću da neko me voli. Dobrodošli u epicentar najboljeg provoda, vaš Majestic noćni klub.